A drži volan! Pozdrav svima ljudi, sa vama je Milica Paunović, normalno. Ljudi moji, dobrodošli u moj novi klip. Danas se nalazim u Požarevcu, došli smo za Požarevac kod mojeg drugara Strahinju s kojim se družim 5 godine. Klip smo snimili 1.24 sata u marketu, tada ste ga zadnji put vidjeli. On je presuda snima na YouTube kanalu BBT Official, nadam se da sećate svi tog kanala. Ćao Tonga! Znači, Strale se vraća na YouTube scenu, morao sam vratiti da dođem da mu kažem da krenem da snima klipove, nedostaju biciklistički klipovi i tu je Buki. Kome? Marko Bundalo. Inače, ljudi, brat je došli, rekao, brat, ti si mi blokirao na Instagram, ne sjećam se kad sam ga blokirao, možda si malo smarao, kad je to bilo? 3-4 godine. Najjači sam ja ga blokirao. Ljudi, pazite ovo, Marko se iskreno povećao, brate, vidi, povećio tebe čoveč. Da došao sam kod vas malo da me naučite kako da se rade trikovi, koji baj si meni dodeljuješ? Najgori. Ja. Uzmi moj. Ajde, ovo je Bukije. Ne, neću ovaj, hoću da radim fore. Sveže ofarban, ali uzmi ovaj moj. Može, ovo je tvoj, jel? Da, to je moj i on sam po tebi zna mnoge trikove. Inače, ljudi, sam radi trikove. Sam radi trikove. Znači, hoću da se naučim neke ozbiljne trikove da radim, a vi ako želite nastavak ovakvih klipova, obavezno ostavite like. Ako ovaj klip skupi koliko hiljada lajkova radimo, part 2, radit ćemo nešto bolje snimiti. 50.000. 50.000 lajkova, ako ovaj klip skupi, radimo 20, idemo na more bajsom. Idemo na more bajsom, idemo za Crnu Goru, 24 sata na bajsu i krećemo na more. Uputit ćemo se za Crnu Goru da idemo, tako da ljudi ako skupi ovaj klip 50.000 lajkova, idemo na more. Što vi znate da radite? Ne znam ništa. Ajde, bunny hop. Bunny hop, ovdje ima bunny hop, ja mislim to CSGO, ajde. Zvuči. Mi sam vozio od godinu dana. Opa, znaš kada će ovo da uradim nikad? Ja to ne znam da radim jer ovo će biti teško. Ako ovaj bajs nema kočnice, nisam ni to znao. Znači, prvo idemo u prednji deo. Op, op, jebo. Neće ovdje ide. Dobre. Da. Ti znate bi ovo, malo. Aj novi trik. Ljudi, ajde će. Malo. Nije ti se ni podigo zadnji točak. Kako se nije podigo? Pa nije se podigo. Aj drugi trik, već sam se morio. Ali je moguće vratiti doma, možda se radi 20. Da li je ovo realno, brate? Ljudi, jesi vi vidjeli ovo nekad, brate? Da, isto ono što si malo pre. Dobro. I uci na stranu. Teško će ovo, brate, i ovo teško. Gledaj, samo leva noga napred. Dobro. Ne znam koja mu noga napred. Malo. On je mu obe noge. Čekaj. Teški su ovi trikovi, ja mislim to za lenci. Čekaj. Umorio sam se već. Trik se zove X-up. X-up. Da, dok voziš, okreneš volan ovako i vratiš. Aj, aj to valjno mogu. Aj. Jo. Ovo je laganica. Ajde. Skoro za sve. To? Objasnio neke jedno. Stvari. Čekaj da vratim. Objasnio neke stvari. O, dobro je. Okej. Okay. Opa! Objasnio neke stvari. Ajde da prvo da skočiš. Stani, ajde. Pogrtirao bundus. Opa! Objasnio. E, ajde sad nešto još. Ajde tobogan. Dobro, ove. Tobogan! Ne laži, brate. Ajde tobogan, ali hoćeš sa kočnicom ili bez kočnice? Bez. A ovdje već padam, brate. Dođi. Iskreno, mislim da su lakši trikovi. Ali ovi normalni trikovi kroz tobogan će biti valjda bolji. Jeste radili ovo nekad? Ili mene prvog debila naša da probaju? 30 godina. Ustani. Ajde bre, neće se biti ništa lagano. Ajde, ja se te čekam. Ljudi, ovo... Samo skreni odmah desno, pa sam, razumeš? Čim si iđeš? Da li tu neka ruka? Ma samo ti bre vlazi. Samo jedna noga na pedalu, ajde da probam ovako. Ne tako, ne tako. Aj, pa drži volan! Veši, kroz ovaj stvar vidi idiotizam, polomit ću nogu. Neću, aj probaj ti prvo. Polomit ću glavu, druže. Ja sam mislio da ova šipka onako, da mogu da se hvati. Ja nisam ovo radio nikad sa ovom bicom. Ja nikad nisam radio, nemoj da mataš. Ajmo. Dobre. Ja bi se polomio, Boris. Jer može unazad kao? Ne, daj, ja ću da. Ono će unazad, ne može ni pravo, će unazad. Bože, ima li te, brate, daj mi snagu, please. Sad ću kam ako dođem. Samo paši brate sa strane. Nećeš, ajde, samo drži volan. Ne trolujete.
Neću, brate, ovo da radim. Samo nemoj da mataš. Ako ovo uspem, moram na nešto luđe da krenem. Ljudi, ako ne ostavite like zbog ovoga, 100% se ponovim, brate. Bog mi je rekao, ne znam šta mi je rekao danas, rekao mi je se ne spuštam ovdje. Hajde, Janko. Danas sedi, brate. Sedi. Dobio sam grdu. Ljudi, sad smen, gledajte sad ovo. Koda skačem, brate, sa stotog sprata. Ljudi, opet ćemo da mi ovdje. Hajde, ljudi, jedan je živo, šta da se... Aaaa! Buki, idemo drži za njih točak da ne ide biti tamo kruzati. Ne, nemoj da me guraš! Dobre, peš. Dobre. Ja sam došao da polom glavu jedno sam. Brate, stvarno sam idiot ljudi. Ovo nikad u životu nisam radio. Hoći ja spustim da vidim. Ajde, ajde, ajde. Aj, Igore. Ne, ne, aj on, aj on. Aj, molim te, brate, ja smeš. Ljudi, Igor se pravi pametan, sad će onda se spusti. Voli brate ekstra. Brži sam od tebe, majmo. Ti bi mogao sa nama da snimaš. Skupio Igor više muda nego ja, brate, da li ovo realno? Dobro, dobro ovo bilo. Dobro, iskreno, brate, naučio sam dosta. Dva sam naučio. Lajkujte klip, ljudi, rizikujem ovaj život opet zbog vas. Stvarno mi nije dobro. Ovo je najjači trik, pazite sad ovo. Evo, ubijasni u nekim stvari, baš ubijasni. Braću i sestre, radimo malo nešto ekskluzivnije. Radimo stunt u vodi sa bajsom. Tako da obavezno ostavite like na ovom klipu ako želite nastavak, prvi će Buki da vidi dubinu, da li smo dobro buraz, da li neće neko da poginje ili nešto drugo da se desi. Buki, je ti spreman? Ako se pitate zašto ulazim s majicom, zato što kad sam bio na Kubi sam se nešto me opalila neka bolest, dobio sam neke tačkice, neku alergiju koja se nije i dan danas skinula, možda buraz i da umrem od ovoga. I ovdje što se nisam mazio su mi izašle pege. A, ubrat, ovdje je mun. Vlade, voda! Ovdje je čist nulj! Stani, neskri, neskri! Čekaj, prvo se skontali. Janko! Slobno! Stobre! Braćo, inače ovo nije tako kao što izgleda toliko lako. Tako da moram malo da skupim snagu. Hajde, Buki! Hajde! Opa! Malo se te skepuje. Duboko, nisam smijao prvo. Aj, po metri. Aj, gaz! Ušla mi voda, propada bajs. Papuća mi se zaglavila u blato. Ovo su najveći skokovi u vodi. Ajmo na jednog soma! Idemo bre! 5 kila! Jo! 5 kila! Jo! Lale, ovdje duboko! Baš je duboko, bajs! Propada bajs! Ajmo! Objasnio! Ako ovaj klip skupi neverovatnih 50.000 lajkova, skačemo s 20 metara, tako da lajkujte svi klip. Ajmo! Gol aplauz! Nice! Stari Kineze! Objasni, ovo je try? Try, no! Prođi ovu! Najjači, najjači! Vidim staro piški. Moguće da piški bajs, koliko ima godina? Najjači sam. Novi klip će da kida, bre! Ode, bajs! Ljudi, zovemo ženu. Da vidi skok i da oceni reakciju. Jesi spremna, Ana? Ne, žena, treba prvo da odobri nešto. Ja sam da skočim. Smeš. Aj, gledaj sad. Hoćeš sa biciklom da skočim? Ne, brini, ne brini, Ana. Već je skočio 5 puta, dobar je, ajde. Ajde. Pa on dok ne polomi nogu neće da se smiri. I ona smo da gledali. Eee, nula od 10 skok. Stavim se! Hvataj buras! Hvataj ga za nogi! Stefane! Da, jaj. Dođi. Koliko sam ga buras bacio, a? Imamo sad ljudi da, ponude za backflip. What the fuck? Samo sam debel. Vidite koliko sam jak ljudi. Yeah, objasnim, malo ljudi skok, zaletit ću se 20 metra. Iću tamo iza kuće od krova. Da se spremni. Ah.
udario sam se u jaja. Opet. Oooo, zbir! Kjermena, pa to ljudi. Vidimo u sljedećem klipu. Komarci me odvalili, polomljeni testisi, niko ne zna šta su testisi. Vidimo u sljedećem klipu. Ono tada imate pozdrav. Znači, Strale radi backflip, sad je probao i uspio, ali nismo snimili. Gledajte sad ovo, brad. Pazi na glavu samo, pa to! Ajmo! Zino! Opa! Jasno!